Z Nove Gorice se Grofje vračajo s točko, čeprav bi si zaslužili vse tri. Naši fantje so prikazali dobro predstavo, v prvem polčasu bili precej boljši in bili nagrajeni z zadetkom v 22. minuti. V drugem polčasu so domači s prostega strela izenačili. Proti koncu tekme so rumeno-modri lovili zmago, a je zbrana Gorica zaustavila vse poskuse. Pa dobro, nisam zadovoljan sa remijem kao rezultatom, uvijek se hoće pobjeda, ali u svakom slučaju čestitam momcima na borbenosti, na prikazanoj igri. Mislim da smo u prvom poluvremenu bili puno bolji. Očitali smo jednu skromnu lekciju nogometa po intenzitetu, po ideji. Mislim da smo tu trebali završiti utakmicu u našu korist. Znali smo da u drugom poluvremenu će intenzitet Gorice malo narasti, da se tu moramo spremiti da izdržimo udarac njihov, tražeći svoju priliku u mnogo prostora koje ostavljaju iza sebe. Štete imali smo u drugom poluvremenu, dosta mogućnosti poluprilika da to riješimo u našu korist, ali jedan nesretan prekid nam je dao taj remi koji remi, ipak jedan bod, ostajemo neporaženi, karakter momaka je tu i s te strane moram biti zadovoljan. Mislim da je to jedna putokaz za ekipu, jedna trenerska ideja, što hoću i mislim da sa vremenom možemo biti još puno bolji i to će sigurno i da se ostvari. Ima još 21 bod do kraja, sigurno da će tu biti puno teških utakmica, nadamo se najboljem, u svakom slučaju svima koji slave Uskrs, sretan Uskrs i sve najbolje. Še tretjič v sezoni je proti današnjemu nasprotniku zadel Dalibor Volaš. Pa ja, za statistiko moje osebno, proti njim sam zadovoljen, vendar smo hoteli danes zmagati. Mislim da smo bili boljši v večino tekme, da smo si zaslužili zmago, vendar kod nam to zadnje tekme zmanjka nam en gol, zmanjka nam neki da bi vzeli vse tri pike. Mislim da smo prvi počas morali rešiti, da smo bili boljši, oni nisu sploh udarili po golu in mislim da smo tu. A drugi počas po zadetku sploh nismo, premalo smo igrali, mislim da smo preveč preskakovali igro in to je botrovalo temu da 1-1.